daš da te vežem? Pa imaš leptire, što će? Ovo je nekad ja leptire si tu. Ovo ti je neki stručnjak pozivao. Znaš da te je zvao kad si otišao na i kut si išao, neko te je zvao zajedno. Pa znaš kad si išao neko da su kolač riječe, nasim, kudi, daš biti sutra nasim. Neko me zvao onda, ne znam. Zajedno ja te neko zvao, ne zaj baj. Ej, Roka, jebi ga, pa trebao tamo kad kosim, ono, gdje sad. Ti, kose, to nema ništa za biti. Ne uspevamo. Hvad. Još nije naučio. Nešto bio, ne znam nijem. Pičku materu, kaže, ja ne znam, možete nam pomoći.